Koje je vaše omiljeno auto u GTA 5? Brzo mi dole u komentarima napišite, meni konkretno, pa ja mislim da je T20, Impetu, Osiris. Meni Osiris, pa naravno. Ja. Znači, a ti kažeš sve ovo moja ne valja, a? Jel sve ne valja? Šta ne valja? Šta ne valja? Ništa, to ja vam sam sasvim. Aha, dobro, dobro, ljudi. Velkomenzi, bitanzi. Dobro, kak ste? Što je najjače Impe, ovo smo pitali ljudi jedno 5 puta, ali niko nikad da napiše, razumijem. Niko nikad tako da napiše, sad stvarno napišite. Ljudi, napišite, ajde, bez zazora. Ja da smo pitali više puta, ali ne. Svi imamo neki svoj, svi smo. Ne vezi, tek smo počeli. Svi imamo neki svoj auto i uvijek smo imali, meni uvijek bio Osiris nešto omiljeni. Što on je stvarno T20, šta je krspono bilo? I on je T20, pogledam se. Ne znam, meni je Zentorno Buraz dobar, iskreno. Dobro, meni je posle Osirisa Zentorno. A Buraz, šta ćemo i sad raspravljati 10 minuta koji nam je auto, razumijem? Mi igramo trke, ljudi, pogledajte vi šta mi prelazimo. Dobro je. Jesti nama, valjo. Ej, ne pitate, ja, jel zeznuto previše? Nije, brate, isprave sve rješavam, gledaj. A dobro, ja sam profesor. Pa ja sam majmun. Pa ti si... Vidio ovo, što ne? I ja sam. Aj, ti si. A ti si uspio? Šta s tebi? U zraku izađem iz auta. Lažiš. I sad ti auto ostalo onda, sad ću pas na tvoje auto i upast u mo. Ne, evo ga, auto je tu i ja sam sletio pred auta. Aha. A i ti preživio si, jel? A ne, ti si druže. Ti si ljudino. Slučaj ljudino. Ajde ti vozi, vozi pa vidio. Evo, vozi. Nemoj ba to rad. A gdje si skrenuo? A što moraš pucat točkove na konta? A stavim jasno, gdje si skrenuo, što si skrenuo? Dada evo, nemoj mi ovdje, znači... Ne, pao sam, što ne, to si krenca. Jesmo im pokupili checkpoint? Nisam, ja nisam. Ti ne znam, nisam. A dobro, nismo daleko. Pa nismo ni blizu. Naj, nešto sam ljudi prezazan kad sana. Impebala! Zamisli da si poginao. Alo, ne! Ne. Ajde, nećeš, obićem te. E, Impe, gdje nas dogovori, nema ovu bombi. Gdje parkour, ova nema bombi. Odbio ti kažem, Buraz. Ja jednom ako padni na parkouru, rad tog, ja sam pao. Dobre. Majmune, jedan majmunski, kako te nijednu gumu nisam drugučio. Jel materijec si to radio? Buraz, nemoj to, Impe. Ej, slušaj me. Nemoj me, ej, slušaj ti mene. Slušaj ti mene, nemoj se igrat s vatrom, zapalit ćeš se, nemoj, džab, Impe, nemoj mi što, joj vidio, jao. Au, što ne? Ej, Buraz. Aaaa, salto! Čekaj, po ovu tre... Vidio, da li šta ja radim? Pa ja nisam normalan. Šta radiš ti, šta je bio? Nemoj, Impe, nemoj, molim te ko Boga, nemoj, Buraz, evo me na kraju. Dobro. Ne... Vidi ovo, vidi kretina. Vidj kretina, gledaj kretina, neću moći ovdje uzbrdo, eto. Ne, ti si ljudino. Pa probio si točkove, alu. Pa dobro, ali da sam te htio ubiti, ja bi te ubio. Oj, dobro, uzdao sam checkpoint, idemo bez točkova. Ne idemo, retarti odmah. Kako sam se spasio sad, ljudovi moji braćalski. Nemoj što ne pucati. Ne, ja ne pucam, Buraz. Lažiš. Impe. Šta je onda ovo puklo? Alo, ba, ajde, de, kako me okriv da... Jes, ti. Vidi ovo, gdje ja zapnem, mila. Noj, ljudi. Majko, ajde vam. Ovaj, šta ste vi danas jeli? E, bolje je to pitanje, realno. Ja sam, ljudi moji, ni manje ni više nego jaja. Ja? A šta ću kasnije, vidjet ćemo. Čuće se. Možda ništa ne budem. Jo. Ovo je Buraz, ovo je zezno. Što? Dobro. Ma nije ono zeznuto ako padniješ ok. Evo padni. Oj, što ne, jesto pao. Dobro je, nisam. Joj, Buraz, idemo dalje do medalje. Ajde, očekam. Koga ti čekaš? Tebe, Buraz. Lažeš. Malo sutra čekaš, eto te pičiš ko. Šumaher. Impe. Saš ti za pet konjadine, jedan. Ne sumnjam ja. Ajmo. Izbjegao sam, tala se. O tu uspio gledat. Šta je bilo? Molim te! Šta je bilo? Dobro je, šuti. Šut se u redu. Dobro je se u redu. Petak je u srijedu. Oj. Jep. Oj. Jesi li to se okrenuo? Neka. Pao. Ma to, legendarna legenda. Šuti, budaletno, vidi ovu.
Nemoj bolan IPD, igraj, prelazi buraz. Prelazi bolan, kako? Evo, prelazim, šut. Ajde ba, buraz ne prtu, i jo. I jo. I jo, gdje je checkpoint? I jo. Moj, šta je ovo, pa kako to, tebi tako šut. Ide, druže, nisi normalan bolan, alo. Ma, brate, evo padam, evo pao. Znaš što te danas hoće, ej. Vidjet koliko hoće. Vidjet ćemo gdje ću zapijet, nešto, meni je učudo otkud dosta više puta. Nisam pa, joj, gdje je sad ovaj checkpoint daleko? Nešto ga hoće iz nekog razloga. Halo! A ne, ne, ti si, ni ti si. Nisam ti ne, ništa ne, uradio. Ne, ne, evo, ali ništa ti pustiš uradio. Ti ispred, osljebam, ajde. Ajde, ajde, čekam te da prođeš, ne vrijedi ljudi. Šut. Ne vrijedi ljudi. Šut, ništa mi ne govori, pauza. Ajde, ajde. Na kraju, znači, pored checkpointa sam pa. Halo! Ajde, marš. Slonarniku! Ajde, marš tam. Nemoj bolan. Moj to da radiš. Ne! Majmune. Ajde, ajde. Majmune, jedan majmune. A, vidiš kad si govedo, bro. A jesi, majmune. Ajde, kad si govedo. Ljudi, recite mu da je govedo, jel tako, tako. Nemoj impe, nemoj... Ja padam sam, ti meni ne pucaš u gume. Pa ne može dobaciti. Ma nema, hljeba, ev sad. Ev šta si napravio. Ja napravio! Isključ, slušaj. Pa ko je prvi zapto, ti ili ja? Ti, evo ali ljudi. Ali ti si, ja tebi nijednom gumu nisam probio. Ma jo, ma ne, nikako. Sreća, sreća ljudi vidli niz. Nijednom. Da, sreća ljudi vidli niz. Joj, ovo da je trebalo. A nego sam ti napravio. Zeznuo sam se ljudi. Razbio gume. Zeznuo sam se ko hljeb. Ma ja znao sam. Puh! Aj, bože. To bože. To bože, ohoho, Jesse! Evo me buraz. Jesse Šonadine! Ma Jesse kućo stara! Jeli, jeli, šone, šone, ajde čao! Ajde, vozi, ajde, vozi, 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 ozbiljno, ne mogu buraz. Ja ne vjerujem, braćo moj. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Op. Joj, sad valja u rikvercić, budi joj bomba impe, alt f4 instant, nemoj to. Ozbilj kao, budi joj bombe alt f4, bez da imam se, pa ti vid. Stani, stani da pukaj! A, buraz, alt f4, ne, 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 jel moguće ovo, brat? Pa da, a što to radiš, majke? A tio sam, pa nije, daj, tim sam ja čuo alt f4, ja sam tio da pukne bomba yes, prije, yes. Da ne, a što ne? Pa daj mi reci... A ne mogu vjerovat, buraz. Ne, impe, shvat čovječe. Ja, znači, ne mogu, mene bomba dekoncentriše i ja ne počnem padat na glupostima. A, buraz, još sam te sačkao, bespotrebno. Uvijek smo s bombama igrali. Ma kak je bombe jebote, bomba, igrao si s bombom. Nisi me čekao, majmo ne da nek spadu namjerno. Nije namjerno. Ma namjerno, je, dobro si, dobro si. Eto ljudi, priznao je, braću. A, majmune, jedan majmunski. Čuj, alt f4. Tu, postoj. Nije još ti kraj. Ovo je malo falo, već si me upozorio prije, ali nisam već mogao stat. Da je jedno 10 minuta video možda i... Dobre. Šta da je 10 minuta? Pa vidi. Ja. Jaj, baš. Da ima nastup. Pa ja. Ovako ljudi, gdje ću napit, razumiješ, zao nam je da napit prekidamo. Kakvih 5? Pa bilo 5, u tom momentu je bilo 5-6 minuta. Joj, čuj ovo, vožnje po kamionima. Dobro. Gdje sad, kud sad? Op, tu, jel ovdje treba im? Pa mogu sam me i dole odmah. Šta radiš, majmune, baca on dimne bombice, nemoj skući. Moram mu dimne bombe bacat, da ga ne bi ubio ljudi moj. Ja, au, tu ima još jedan krug. Oooo, prni! Ajde, ajde, prni, prni. Ne. Ajde, balane. Pa vozi bolaš da kočiš, vozi! Ipe! Pa vozi, ko koči? Uj, jesi jak druga šta? Ajde marš, ajde marš. Buraz! Ajde, odabi. Odabi međe, međe! Meme međe da jeda! E, sad sam gotov. Kako igram, e? Kako igram, prike braćo! Ja sam ovo dokoške odradio. Braćo, pa tu je finish impe. Jel bogate? Nije. Ti si gotovi, ja mislim da treba doli ići, jel? Dol. Joj, ja ću pasti ovdje na ovim nekim wall ride-ovima koji ljep. Aj, pao sam! Lažiš, pa kako pade, materi? Šut, ništa mi ne govori. Ijo. Ijo! Šta mi ne govori, brate, milo. Op. Ispao sam majmun.
Hop. Dobro. Malo! Eto. Majmune, NX. NX. NX je vićer za ovu. Nisam pao, nisam pao. Dobro. Impe. Ja čujem ovu. Impe! Eto. Jesu pao? Jok tis. Buras. Ali nisam tjako. Ajde ba marš, ko je kriv? Ko je putao? On nije probio. Te koncentrisuos me. Hop. Voz to, voz. A ti si tu! Jok, nazad sam, ajde voz. Voz, vidi taj trupa kako vozi. Nemoj! Pa nije ovo što sam htio. Majmun je jedan. Vidi ovo izađe debil iz auta. Vraćaš se kretinu. Ej budale. Halo. E. Halo. Ajde vozi Impe, možeš se propit. Nemoš prijeć. Monster si. Čure, ja sam iza tebe. Šta je iza bol? Jesi ti normalan da si restartom? E ljudino, sad smo... Au. Au, pa da li si real? Gotovo je, nema od nas ništa. Evo, usklonao sa auta. Dobre. Vidi ovo kako taj trup prolazi. Pa ja sam trebao prvo aerobox jer... Ija! Ne moš vjerovat, buras, tako u blizu. Tako u blizu, Rocky. A dobro bio sam sad, nije ovo tiješo. Ima... Dobro. Up, ajmo malo nazad. Čekaj. Ne može ovo, vidi ga što skoči, ko Tarzan, ne veze, prijećemo ljudi, prijećemo. Op, ajde sad. Ma samo vej i to je to. Samo. Aj, ne! Buraz moj, pa ja sam lažeš ti meni. Ja sam debiloti najveći. Najveći sam ja debiloti. Dobro. Ja, a ti si ispred. Dobro. Ne. Nemoj da se opću. Ne. Dobro. Ne! Dobro, šta je bilo? Ja sam kretin! Ja sam, nemoj se smijat. Bomba je tu. Neka je. Dobro. Ajde. Ajde. Nemoj me, požurim. Ne, požurim te, bomba ti je tu, pac, ozbiljno. Ne! Bomba ti je tu, Impe. Ajde. To, ajde, vozi! Šuti, ne! Pa ni, ti je sam ja kriv sad! O majmune, jedan, pa nemoj me ubrzavati, koji si majmune! Ko te ubrzava, bolan, ti spao sam! Pa ti mene uvijek govoriš, nemoj me požurivati, evo i ti s mene sad požurio. Ne. Impe, vidi ovo ljeba, ti boga, opet na istom, a ja sam, ne, ti zaslužio. Evo, malo je zeznuto. Ma nije zeznuto, ni sekunde je bolan, ali padnem nešto na onoj pretposlednjoj. Tako sam bio, na domak finiša i deslo je se, jel se kaže na domak, kako se kaže? Na domak, ja. Jebe! Pip, pip, ne! Pip, pip. Rekao sam da je bomba tamo, majmune, zar je nisi eksplodirao? Pa rekao sam jedna bomba, majmune, jednu sam eksplodirao, nisam rekao da su dvije bombe. Nisam tebi rekao koliko bombi, ja sam tebi rekao bomba. Ajde, padaj, ajde, majmune, požuri, smetaš! Evo, ajde! Eto. Majmun, pa je moguće što ne da si mi opet bombu? Šta je buraz, nije? Ja ma zezaš, brate mi. Ne zezam, brate. Lažiš. Pa rekao sam ti da je bomba ispred. Au, buraz moj. Jesi to uradio, materi? Nemoj, molim te. Aj ti si meni. Pučaj mi guma. Bombu postavio. Pa postavio ti malo prije još ti najavio to isto. Nemoj, ej. Neću. Pa šta neću, šta to puca iza? Impe, ti iz meni točak... Šta radiš, gdje pucaš? Au, ne, preći će. Pade na zadnju. Tri puta sam pao na, evo opet pad. Ne, sad ću do nefoj dobit, id završ. Poraz, vidi ovo izađi iz auta, joj ljudi moji! Jao, braćo, idemo! Šone, gledaj. Polako, bravo. Opa! Šta je? Ne! Šta je? Umrijeće. Kako će umri? Jesam završio? Ej, završio, dobro. Dobro je. Aaaa, usro sam se. Dobar! Usro sam se, brate mi. Ma, ismrdi da ti ja kaži. Ovdje je bomba, jel ne? Ne, dobro, ja dobijam. Sad ili nikad. 16, 15, 12, 8,
Sedam! Tri! Ma ja ne jurio. Ma ja ne jurio. Ja sam dobro povodu, a kon to umrijeće? Dobro je ljudi, to je to što se ove trke tiče. Danas nije DNF, ali zato idemo u trku broj 2, gdje je lako moguće da bude. Impe, impe. Šta je ovo baš? Šta je ovo, jel ovo? Ooo, vidi ovo je zbogu. Log je time. Oj, burnout, burnout, čone, drž ga, drž mi. Good burnout, šta je te pisao? Puko, voto. Lažiš, puko, voto. Pa ovo je drag race, majmune. Pa kako ujde, šone? Ajde, prebac. Kak se mi, aaaaaa! Šta je? Shift. Pa evo, pritišće mi. Aaaa. Kako? Čone, me ne radi mi. Radi, ba easy. Aaaa, desni shift. Oooj, dobre trke! Nisam ovo nikad igrao u GTA. Oooj, ljudi! Ovo je pobjeda. Oooj, moramo ovo češće, šone. Moramo, burazi, svi ovo intra. Dobro. Oooj, evo vam prejak. Vozi, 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 mogu te možda istići. Možda te mogu istići. I možda stićeš. Let's go, ljudi! Šta ću do, koji ti je to auto? Audi. Jel moguće ovo? Ovo ne mogu te stići. Ko tebe Porsche, jel da? Ma jel, opet. Ali ja sam prije išao to. Ja sam upatio zaletat i sve ne stigu, buraz, dobro. Ja sam se zezno, nisam znao našto se... Stićeš ti mene do kraja 100%. Menja brzina, neću te stići, sve vrijeme ovako. Koliko voziš na sat? 125 milija. Ti? 203 km na sat. Pa dobro. Tu je to. Jel ga finiš, ljudi! Ne, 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 ali sreće imaju dvije runde. Ooj, kako je zanimljivo, braće. Ooj, ovo je nešto novo, braće, ovo nismo snimali dosad. Ovo nismo snimali, ovo nisam u Need for Speedu igrao, brate. Ja mislim da sam ja ovo igrao nekada, sam probao. Možda na nekom serveru nešto. U Need for Speedu. Ajmo dalje, dobro ljudi. Evo malo nešto novo. Kako je zanimljivo, ej, ovo je predobro. Ovo trebamo poseban video snimiti. Ja, Drag Race, znači, fazon ljudi trke. Tako da, to je to, GG. Ajmo, ajmo dalje. Ajde sada imamo ko će ga lijepo istartati. Ko će ga išaltat lijepo, jaja. Evo nas, tu smo, tu smo. Trka broj 2, mislim, šaltu. Trka broj 2, runda 2. E, čekaj, čekaj, čekaj. Ajmo, burnout. Perfekt. Ali ne, meni opet, kako treba burnoutovat? Pa traž ga u onom plavom držam. Podržao sam u plavu. Malo ketchup. Op! Op! Ohohoho! A što to radi? Šta je buraz? Pa jel igramo drag race ili igramo parkour, buraz? Pa nije parkour. A da. Nije parkour, impe. Nisam dao da me pređeš. A nije parkour, bra. Pa naču, nisi mi dao da me pređeš. Udaraš, ma igramo drag race. Buraz, jes ti krenuo ovamo na mene? Gdje ćeš? Nisam krenuo na tebe, htio da te prođem, imao brzinu. Šuti, brat, šuti, druže. Kako sam iznerviran, kako sam razočaran, braćo moja. Znači, ako sam brži od tebe, makni se, znači, drag race. O, bolo, nimpe, nema tu drag race, ti meni nisi mogao prijeć, ti s mene trebao preteć. A, buraz, baš si me razočarao, ali nema veze. Olo, ba, jesmo na auto puti, jesmo na pisa. Nema veze, neka, ajde, to ti pobio. Neću, pustiš te, pustiš te, ajde. Nemoj me pušta žabati. Evo, za košić ćemo ljudi preć, vidite da je kod dijete, evo, ajde. Neću, neću. Ajde, završi. Neću, neću, boga mi neću. Ajde, završi. Neću. 5 dana ćemo mi čekat, bako. Neka, neću. Vidio ovu uvod moj vozi 23 milje. Kako vrat nazad? O, mi goveda. Eto, da te gurnem, da te gurnem da pobjedi. Vidimo ovdje kako on neće pobjeti, ja. Idi tamo. Idi tamo, alo. A vidi kad ideš na rikvet, sam vrati upravo u brzinu. Ložeš. A, pa dobro, ne, nije to baš uprvu. Uprvu? U koju će? Pa ne, ne, pa mora vratiti uprvu jer kreće s prvom, neće s osmom kreti. Može, ali dajmo, može li krenuti u... Može, bolo, meni krenu u osmoj. Pa ide dobro. Neće, boga mi, neće, zaboravim. Ide dobro. Vidi kamion me! Pa u koju si krenuo? U sedmoj. U sedmoj si uspio krenuti. A, ne mogu krenuti, ali ako malo samo krenem. A ja, malo, malo, a. Bitno je samo malo. Evo vidiš, i sad u sedmu prebaciš, on ide. To je to, to je to, ljudi. Dobro, dobro. To, pobjeda! Eto, eto ti, vjerzi tamo. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se, braćo, da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe.
posjetite Impetov kanal, obavezno, posjetite naše druge kanale, to jest druge, treće. Ako želite da Grace-a, pišite ljudi, pišite, lajkujte video. Tako je, braćo, i ajde, bro, poj.